A kod nas uveliko je počela sezona godišnjih odmora, a time za one koji mogu da ih priušte i sezona putovanja. To znači i više vozila na putevima, pa su Agencija za bezbednost saobraćaja, Uprava saobraćajne policije MUP-a Srbije, Javno preduzeće Putevi Srbije i Eko Srbija započeli kampanju Vozi odmoran. Cilj kampanje je da se smanji broj saobraćajnih nezgoda, smrtnih ishoda i teških povreda u letnjim mesecima. Početak letnje sezone, pored gužvi na putevima, donosi povećan rizik u saobraćaju. Visoke temperature nisu saveznik vozačima, posebno na dužim relacijama, zbog čega bi trebalo biti oprezan. Do danas, danas je 1. jul, 207 osoba u Republici Srbije izgubilo život u saobraćajnim nezgodama. To je za 6 meseci. A za ovih drugih 6 meseci godišnje izgubi negde oko 300 ljudi. Sada nam predstoji znatno nebezbedniji deo godine gde se znatno više beleže smrtna stradanja i povređivanja u saobraćaju i zbog toga nam je jako važno da ova kampanja protekne veoma dobro. Statistika pokazuje da se u Srbiji svake godine u periodu jul-avgust prosečno izgubi 100 života na putevima. Najviše ginu vozači i putnici u automobilima. S obzirom da će i ove godine veliki broj naših i stranih državljana biti u tranzitu na našim putevima, veoma važno je da ih podsjetimo koliko je umor opasan i koliko je važno da voze odmorni, a naročito zato što nekada žrtve nisu samo oni koji su umorni i voze automobil, nego i oni koji se nalaze u drugim automobilima. Umoran vozač nije bezbedan vozač. Kako bi putovanje bilo bezbedno i odmor ostao odmor, pridržavajte se pravila. Na put krenite naspavani, na svaka 2 sata pravite pauzu i uzimajte dosta tečnosti.